Mi imamo posla, ne toliko normalno u toj meri, računamo da u ovom trenutku imamo otprilike 50% manje posla nego inače. Verovatno će to u sledećih dve nedelje da pada, a onda se nadam da će se trend povratka desiti i da ćemo polako dizati sve aktivnosti. Normalno, mi delimo sudbinu naših korisnika, 7 najvećih fabrika u slobodnoj zoni je u ovom trenutku ne radi, ali kažem, nadam se da će početi.